Y por eso se me lo digan, se pensaron que en auto, pero es un escorpio, ya se tiene gran maqueta Coño, atrás. Chris armaba razumnie te skąd te ludzie, No żałuj! oni ty racz po se ludo prata flash na Nie! epizodu na nialgowym Nie! kanału. Chciał sobie powiedzieć, proszę mnie odjeść, masz taki Wygra harem kanał, to GTA! proszę, chłop, ludzie, dam się w tej grze, GTA San Andreas, ja za nie pograć, dam się tu z Ainurą, proszę, pójdź sam biło sanety, mam. Jako sam mam ten klub. Tęcki próbuję. Jako sam mam Deon Pro, a to znaczy przyroda retardina nas. A ty si puma. A dobrze, ty pytasz udruszenia, ja nie jestem udruszenia, sam sam. Ani rówie kiesaś. Ta o koci, bo ja się budam pod lagunę. Ty za to jest prosto spacebar. Skazi. Jste viděl bálové najbolí oružie. Lík se predujíš. O, viděl bych to pěši. Ty jsi mám držel, ha? Motherfuck. Znaczy Zoli za to nie było. Też to nie jest za nowo Zoli. Grane. Uuu, cześć. Kusek, ja jestem. Ja jestem fajnie do kung fu. Więc to jest mnie. To ma papryczo, ale kurwa. De. O, widzi ma nóż. Ja było, lubię się swoje. Widzi, mamy. Jako sam dawałam nowa kwina. Popy nóż. Leciu. Dawaj, ja sam palę. O, weź mam jeden zwiast. Czasem do pieczka w nasz. O, nie masz ścin do pieczka. Uzby. Uch, to już... O, nie. Róża! Na jać. Uzu. Mrtwie. Sam jadę na mrtwie. Look at Hessen. Kucza, Han. Hessen. Ja, bitch. Ja, bitch. Oh. Hello. Oh, so see ya. Oh, you hot chipper. Whoa, that's some of these, but. Odsmy završil. Idem dalej. O, hvala što stalo. Ty. Daj, Lino, imaš tam dobro mučka. Ne, ja sebi mučku neću da znam palit. Ova ima dobra skak. Bare, el korana. My fucking score. Što je ubrza ba? A, prestao blokirat. Svi glupi policija da se zabija sam. Need for speed. Ja ne u toj prestiše neku krntiju. Al se ipak zapucava u banderu i ovaj ga počne udarat. Ko je ovaj krntiju? Jebot, ja man. Glum. Sad. Malko problema ovdje. A, ko da se... Malko jači. Šta sad deša? Motherfucker sve puta! Bog ja, Marki. Malko jači. Ne, ima. Oh my god, ubizam sam sebe. Vi čete zvijestu. Jej! Ljudi, ovo je nebo. Kako sam? Ovo je nešto ovdje disno. O! Tam se već nudi... Ja sam se već pukao. I pritisni. Tam se već nudi jačka uzeti. O, prošao sam kroz crveno, pošto je ovdje, meni sam ne dalja policija. Prođe kroz crveno, kradem ovo i ne dalja policija. Zato što misli da si u ambulant. Ja sam ti prišao da sviraš. O, ja bić. Ok, ste vidjeli da... Kombi od ambulante se penju u stepenci. Gleda nikad? Pa evo, da se upoznam i s tim.
iskustva. No što ono slušati? Sad kad padne sam na mene. Kad ja zgličam. Wee, I believe it. Ne, dam se. I can die. Ovo sam brvo, nema. Dobro, gledam. Moje, šta radiš svim točkama? Ti šta, šta si ti napravila? Dosta. Ona ispade dole. Neki auto. Odgore. Šta se preživio lika? Čekaj. Shift. On preživio. Nego šta je odšao? Šao, u raj. Evo, ovo je samo ubistvo. Gdje ovog? Tijela. Šta je ovdje bilo sa ovom zbrkom što je napravio? O, još uvijek stoji. Pa, super. Ovaj taksi ima dobru mušku. Što si ti napravio ovdje? Zgličat će se, jel? Kako? Jedno vidiš... Taksi! Ovaj, počeo... Na, zutra ćeš me prest. Izlož napad. Neće! Šta neće? Ništa. Ajde! Pa kako je htjela? Pa ne padi dole! Neće. A, sviđaj se ne preći se, jadne. Oh yeah. I tad ću znat kako ću izaći ovdje. Ne tamo imam put. Put? Ne tamo, mislim vam. Skači ja dole će. Ono što je, dala bugaba. Budala labu. Budala lubaba, budalu. Budaluba. Budala lubavalo. E sad ja. Idem gore, pošto prošli put išao dole. Hello man. Little man. Lonely man's. Oh, hello, police. Čekaj, kako da ti ubrzaš, stoji. Ubrzaš. Tako ću ubrzat kad se zapucam u bandere. Dosta je, hajde. E, mi malo pričamo, a za ovaj video snimamo. 8 minuta snimamo. I 5 sekundi. Ne, sad. Šta se desilo? Hvala što je stanič igra duhova. Jeba, he. A to je za moj klip, ne zaboravite. Ćao. To će biti, to je to, to za ovaj epizod, hvala što ste gledali. Ne, ti ne pozdraš, ja pozdraš. I to je ljutavo to što ste će obzir, hvala što gledali ovaj video, nam se što živo nje malo kreš, dostupite like, share, subscribe, a mi smo vidimo u sljedećem. Ćao.